izuzetno sam ponosan što je što ovaj projekat nije, da kažem, zamro, nego naprotiv, živeće još dugo godine i bit će svake godine sve kvalitetnije, to sam siguran i uveren. Moram da kažem da je ovo takmičenje dece u etnom pevanju, to je prioritet, to je neka glavna poruka samog festivala. Ove godine se održati u Bajmoku i više razloga za to. Ja sam nekoliko puta naglasio da je Bajmok, nažalost, zadnjih, neću da kažem godina, zadnjih decenija, poznat isključivo po nekim crnim hronikama i moja je velika želja da se to na neki način prekine. Siguran sam da je i ovo jedan način na koji želimo da menjamo i našu svest i našu sredinu. I moram da istaknem da sam izuzetno ponosan kvalitetom koje će ove godine nositi festival. Ovde sa nama je gospodin Lečić. Ne mogu da se ne zahvalim što je i prošle godine kada smo tek bili u nekom snimanju, kada smo tek želeli da ispričamo tu priču na jedan lepši način, priču koja se vezala za Tijanu, Branislav je tada bez pogovora pristao na dolazak i on je, svi koji su bili na festivalu su mogli da uživaju u tome i kako je on tu priču ispričao, a to je nešto što je obeležilo prošlogodišnji festival. Ove godine sam izuzetno ponosan što će opet učestvovati, međutim, na jedan drugi i možda lepši način. Ove godine gospodin Lečić, gospođa Danica Maksimović i Marija Vipsković će gostovati sa predstavom Indigo. Izuzetno sam ponosan što tako eminentni glumci, bakli našeg glumišta, će gostovati u našoj opštini, ali još sam ponosan što će to biti jedno malo mesto kako je Bajmok. I ne pamtim da je u Bajmoku gostovao jedna veličina poput Branislava Lečića i to je za mene velika čast i izuzetno sam ponosan zbog svega. Ja ću samo pre nego što gospodin Lečić dobije reč i pre nego što kaže možda motive i želi da nam pomogne u celoj priči, želeo bih samo da još jednom ponovim šta će se dešavati na samom festivalu. Znači, prvo veče, 17. juna, petak, u 20 časova je predstava Indigo. Tu smo, jedino smo ovde naplaćivali ulaznice, 300 dinara, zato što smo od tog novca već smo poklonili zabavištu u Bajmoku, jedan televizor i štampač, to je nešto što je njima u tom momentu trebalo i kupujemo, sutra će već stići u ambulantu u Bajmoku, jedan računar, to je nešto što je njima takođe bilo potrebno, pa smo želeli na taj način da ispunimo i neku humanitarnu misiju koju smo imali prošle godine. U subotu 18. juna je taj, da kažem, centralni dan, centralni isključivo zbog toga što je takmičenje dece. Za decu smo obezbedili lepe nagrade. Prvi, onaj koji ponese titulu da je najbolje otpevao pesmu, u pitanju tradicionalna muzika, naravno, on će dobiti nagradu, stipendiju u iznosu od 54.000 dinara. I na to sam naročito ponosan. Moram da istaknem da kada su finansije u pitanju nismo imali pomoć od pokrajine i od Ministarstva kulture, nego isključivo nam je grad pomogao što nam je obezbedio i to moram da istaknem da je to jedno. Sve ostalo su nam pomogli prijatelji i sponzori koji su eto, imali sluha za ovaj naš festival. U tom drugom danu će gostovati Danica Krstić, naša najpoznatija, ajde da kažem, najpoznatija pevačica koja izvodi tradicionalnu muziku, Predrag Miki Manojlović, će zauzeti mesto gospodina Lečića od prošle godine. Tu će biti subotička grupa Zlatovez, Nemanja Guzijan i naravno Narodni orkestar RTS-a pod vođstvom Vlade Panovića uz orkestar Spomena i Sombor. To je taj drugi dan. A za treći dan, znači 19. juna, u nedelju, je onako jedan pravi spektakl za mlade i
verite da će to biti jedno predivno veče, gde će gostovati Tijana Bogićević, Aleksa Jelić, Mark Robertson, koji dolazi iz Amerike, i to će biti onako pravo veče pop i rock muzike. Naravno, još jednom da napomenem da su ulazi besplatan, ništa se ne naplaćuje i sigurno sam da će građani Bajmoka i Subotice uživati u celoj priči. Dragi, godinu dana sam razvijao. Mi smo pre toga bili u neprekidnom kontaktu i ovako pripremali teren podrške za ovakvu stvar, a ona je inspirisana, nažalost, tim tužnim slučajem koji je me strašno zaboleo i jako sam razumeo o čemu se radi kada je u pitanju Igor i njegovo nastojanje. Ta namera da se u stvari iz nečega što je užasno teško pređe u područje koje je lepo i zanimljivo za ljude i da sve to što se desilo ostane u drugom planu, a da se u prvom planu stavi na kraj kraju ono što je sama Tijana volela. Taj festival po meni može da napreduje i uz vašu podršku, mislim samo na meni, nego što uz razumevanje i grada i pokrajine, a trebalo bi da to bude i na republičkom nivou, to bi moglo zaista da bude preraste u jedan ozbiljan festivalski susret talenata na etnom temu. I da muzika rano bude u tom prvom planu i talenti koji su sposobni i spremni da je iznesu na najbolji način. Ja sam prošle godine bio u situaciji da slušam i da pratim da je festival i bio sam stvarno oduševljen, mnogo mi je prijalo. I mislim da je uopšte negovanje tog etnog zvuka i mladih koji se s tim povezuju, baš jedna kulturna akcija, aktivnost koja i tekako ima svoju budućnost i razlog. Mislim da te više stvari zanimaju vaša pitanja, pošto će to usmeriti ovaj naš razgovor, a mi smo sa naše strane rekli sve. Uporni smo da festival postoji, vidite sami da se odazivaju zaista ljudi od imena, što je takođe važno, mislim i neki Manojlović koji dolazi sa svojim pedigreom umetnika koji je stvarno i međunarodni stvaralac, pošto je i radio i snima za inostranstvo masu filmova, da dođe u Bajmok, to nije nikako luksuz igranje, nego je to ozbiljan razlog. Prema tome, ako mi dajemo primjer, ja bih volio da se i političari osmene pa da daju primjer, bar da se sa jedne materijalne strane ne basnoslovnim novcem, nego pažnjom usmere da ovo traje, da može se razvije u nešto što je baš specifično za našu zemlju, a i za pokrajinu. A ima dobar razlog i dobro utiče na mlade, zato što se taj jedan zvuk smatra, nažalost, u modernom svetu anahronim, a nije tako. Vrlo je specifičan, vrlo je modern i može da bude edukativan u smislu vezivanja za njih, da na taj način pravimo kopču i vezu sa nacionalnom kulturom. Kriš, da još samo da se nadovežem, da još jednom da kažem da je Branislav Bečić je ambasada naše fondacije, da je u svim akcijama koje smo mi organizovali učestvovao i da će tek učestvovati, da imamo njegovu punu podršku, i ne samo njegovu, tu su sada i Nataša Minković, tu je Milan Lan Jovanović kao fudbaler, sportista, tu je Milica Dabović kao kapitena naše košarkaške reprezentacije, tu su desetak naših najpoznatijih glumaca, sportista i pevača, umetnika, znači Jelena Tomašević, između ostalih, i to je nešto što, na šta sam ja ponosan. Kad on ide već spomenuo Nike Manojlovića i on je naravno pristao da dođe prvo kad je vidio o čemu se radi i kako će festival izgledati, kako je izgledao prošle godine bez pogovora je pristao. Ono što ja želim da kažem da je prve godine to imao neku, festival je nosio jednu zaista emotivnu notu, zato što je to se desilo i festival je trajao neposredno posle jedne tragedije, ali ove godine i od ove godine će to biti jedna sasvim druga priča. Ne želim nikakvu tugu, nikakvu patetiku, nego želim da deca i svi u Bajmoku, da to bude jedna vesela priča i da se svi tome raduju, da ne bude nikakve tuge i bilo čega druga. Što se toga tiče, ono stvarno bi istakli da je Olica Jurić nešto najlepše što mi se desilo u nekim saznanjima vezanim za ovakve slučajeve. Oni su izuzetni. I ovo što je rezultat trajanja festivala i njegovog razvoja, na prvom mestu treba zahvaliti Igoru. Svaka čast Igoru na naporu, na entuzijazmu i na jednoj
potpuno optimističko izdavao